I prosimo danas na našem kanalu. Danas radimo top 5 mojih omiljenih youtubera. Pa hajdemo da krenemo. Da, na prvom mestu je LPTV. Sad ja moram da ukucam ovako da ne oče. Inače ljudi, da, malo sam bolestan. Da vidite taj kanal. Na četvrtom mestu je Pika TV. Evo je taj kanal Pika TV. Na trećem mestu je Gamer TV. Pozdrav za Acu. Znači da malo sam bolestan, da kažem još jednom. Vidite kao pozdrav za Acu. Drugi put. Na drugom mestu je IGG. Ovako. Iggy Player. Da vidite taj Iggy Player. I na prvom mestu je FRNK. Da ljudi, to je taj lik koji je srećan. Ima tu još par kanala koji su tu dobri, na primjer Miloš HD, tu je dobar. Znači ne mogu sad pravim neku dugačku epizodu, zato što znači ne mogu stignem balastnica na četvrće, nego oko ponedeljka, možda subota, nedelja, ne znam, tako neki dan da izađe nova epizoda. I dalje, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!